Što se tiče zakona o visokom obrazovanju, ono što je važno, mi ćemo izaći u javnost sa manjim brojem pitanja nego što je to otvoreno u raspravi. Tako do kraja sledeće nedelje da će to biti. U svakom slučaju, naša ideja je da to usvojimo u junu, da bi usvojili u junu. Ja opet kažem, želim da sadržaj zakona bude sa onim pitanjama koje nisu sporne.